Neka dobro je. Koliko ima, hvala Bogu. Šta je to? Kuma višnje koji ne učestvuje. Ovo nisu može, imaš broj jedan. Dijana. Njega pitaš koje su njegove. Zdravko! Zdravko! Ko je tvoj? Ovo. One tamo su. Koje su? To su Zdravko. Ovo su Muzikanti, ko je vaš? Muzikanti, ko je vaš? Šta Evo ti zadače. I šesta pihtijada je na redu. Tako smo srećni kako te godine brzo nam dolaze pihtijade, kako te godine brzo prolaze. Verovatno da je prednost toga što smo sve mudriji. Ovaj klub 50 radi već dugi niz godina. Njegov napredak je zaista evidentan. Podmladak nam se stalno javlja kao i ovoj večeri. Moram da vas podsjetim za one koji nisu učestvovali u ovom radu na osnovne principe kako egzistiramo. Klub 50 nema ni predsjedništvo, nema statut, statutarne komisije, nema propise i ostale gluposti, a funkcioniše savršeno. Osnovni princip da članovi kluba mogu da budu samo ljudi koji su sposobni drugome da učine dobro. Ne da razmišljaju da ih drugi služe, naprotiv. Svako je dužan drugome da učini, drugoga da ponudi, drugoga da zabavi. Onda će sve savršeno da funkcioniše. Moram da se zahvalim onima koji su pomogli da bi se u ovoj večeri ovo desilo što će se desiti, tek je počelo. Da se zahvalim prvo takmičarima za velike napore u prikupljanju papaka, repova, glava po okolini da bi se to napravilo. Ima tu svega i svačega, ali neću da vam pričam, kusajte pa ćete znati. Ali trud je evidentan. Želim da se zahvalim prvo svetskom rekorderu u klanju svinja, Živici. On je zaslužan što smo ovu svinju sredili, sa ekipom tamo napravio roštilske, domaće kobasice, čvarke, digernjače, da. Inače, Živica je pobedio na slaninijadi u klanju svinja za 10 minuta i kaznili ga minut 11 minuta. Za 11 minuta su njih trojica zlaklali svinju, rasklatili kompletno, isekli čvarke, šunke, slanine, krmenadle, kobasice, glave, noge, sve složili na stolu. Evo ovaj. Nikomu nikad približio se nije. I pojeli
Sad smo formirali ekipu da naprave ovo za ovo veče. I šta je desilo? Prođem ja 2 dana poslije toga, a u ulici, u Omoljici, u krugu od 2 kilometra od njega muk. Ni kerče, ni mačku, ni kozu, ništa da čuješ. Ja kažem, znam da su ovi naši bili tamo. Zahvaljujem se gospodinu Žaretu. A gdje je sad? Gdje si Žaret? Eno ga u dno. A tu je. Zahvaljujem se našem domaćinju Žaretu. Zahvaljujem mu se što mi smo dali ovaj ostali doprinos. On je sve teo. Zahvaljujem i piće i većinu ovog programa, to je njegovo. Zahvaljujem se toj divnoj porodici Vasiljevića. Spremio sam za njega jedan poklon. A taj poklon mi je tamo da ne bi prekidao otvaranje programa, dobit će. Razmišljao sam šta da mu dam. Prvo nije lovac, nije ribolovac je. Ono kakav je to ne znam, to ne mogu ja da mu dam poklon. I onda smo rešili da mi njemu damo jedan novčanik, ali prazan. A on nek se pobrine za ostalo. To će da dobije u ime kluba 50. Evo ga, dođi Žare, molim te ovamo. Da si nam živi zdrav. Vama će da se vrti na TV paču. Znaš šta sam mislio? Da te stavimo na alkoteste. Šta je tebi palo napad da sve ovakve kakvi smo ti primiš ovdje? U ime kluba 50, ovo je za tebe. Puni, ovo je puni. Divno mi je. Zahvaljujem se gospodinu Čedi Živojinoviću, vlasniku Pamleka, našem drugaru, čuvenom Čedi Sisi. Nema našeg druženja kada nam Čeda nije poklanjao kifle vruće. Oni čuveni naši prvomajski uranci startovali su uz rakiju, vruće njegove kifle, sir, slaninu. Pošto mu pekara ne radi, Čeda večeras poklanja nama sireve, da, u komadima malim, a Čeda je rešio prvi put da promoviše jedan lep program. To je ovaj ovdje. To još niko u oblasti mlekarstva u ovoj državi ne radi. Svaki od članova kluba ovdje prisutnih dobit će po jedan uzorak. Proizvod se zove Surotka. To je sa lekovitim dejstvom. Ako Čeda želi podrobnije, može da objasni. Uglavnom, ja koliko sam shvatio, mi smo ovdje zamorci, prvi to, znaš ono u medicini ima, oni koji prvi probaju, pa će da vidimo. Da, crno. Zahvaljujem se i svim ostalim učiteljima. Pa zahvaljujem se i mojim roditeljima. Da se oni nisu upoznali, ja bih bio dete bez roditelja. Ni ove večeri ne bi bio. Da ne bih puno davio. Organizovat ćemo takmičenje čuveno u Piktijama. Kriterijumi su jasni. Žiri je tradicionalno isti, sa kriterijima kako ima. Ovlašćenja su im izuzetno visoka. Znači, mogu takmičaru da rade šta god hoće. Postavljaju zahteve kakve god žele. Ocenjuju, pazite, imaju pravo ocene bez prava žalbe. Sve je tu jasno. Međutim, nismo ni mi takmičari tako loši. U celoj toj borbi svaki takmičar ima sva prava da zahteva pomoć od svih članova kolektiva ne bi li osvojio nagradu. Žiri je korumpiran, znači možete da mu delite pare,
pevate, igrate, pričate, lažete, sve da uradite u cilju ne bi li se osvojila nagrada. Ocenjuje se kvalitet samog jela, aranžman i normalno scenski nastup takmičara. To je najvažnije, je li tako? Svakog takmičara prati muzika sa njegovom pesmom. Molim vas, žestoka pomoć svakom takmičaru, ne bi li osvojio nagradu. Kao što je reč, da bismo ovo takmičenje pokrenuli, 6. Pihtijada proglašava se otvoreno. Počinjemo našom himnom. Kad se svira himna, molim vas, ustanite i svi pevamo. Žiri, mene možda mazohistički neki porivi vode tome da njega uvijek određujemo u žiri. Šta je on meni tu sve rekao? Šta mi radio? Kako me maltretirao već godinama, a uvijek ga biramo za žirija? Tradicionalno gospodin Bata Babić. Niko to od njega bolje ne može da radi. Da on to sam ne bi radio, normalno ima u sebe predivne pomoćnice,
Kako oni rade to, nikome nije jasno. Gospođa Nada Onjin Žužić, akademski slikar, darodavac jedne lepe slike, druga nagrada. I gospođa Mila Živojinović, jedan mladi kandidat za kluba 50, ali bit će. Molim takmičari, verovatno znate brojeve, po kom ste redu, tako ide takmičenje. Da ne bismo gubili vreme. Ovo, daćeš to meni, ovako, zapamtite, a imate ovdje ispisano redni broj. Ide Zdravko Morš, Goca, Bane Rovac, Nelika, Mile i muzika, Lepa Jela, Živica Berić, Brana, Pera Pavlo i Šurba, zvani, a ne, fiktivno, Darmarija, mislio, pa oni jesu Darmarija. Tim redom ide. Molim takmičare da se pripreme. Ovo, molim, oterajte odatle. Da se omogući žiriju. Žiri što se nje lično tiče potpuno podkupljiv, mi smo radi da kupimo nov Mercedes. Pa fali nam samo još 14.000 evra da znate otprilike red, veličina, koliko je tu novaca. Pa sad izvolite, šta ja znam, sve se primaju valute. Čuveni i nada sve čuveni Zdravko Morš, a njegova pesma je Kad god vidim konja, setim se Zdravka. Najbolji pasulj, pamti i konzument i okolina danima. Ide belo
tamo, secite ih i delite narodu, diskretno okolo je. Palit će se! Nijedan objekat mu nije spao, a za njega ne garantuje. Ajmo, bale! A i pobednik Siciliane, zvane brze. Komisija ne bi oglasila, evo na. Bravo, devojke.
garave, za te oči garave. Daću sve za te oči garave, za te oči garave. Svakog dana gledao bih oči žene, svakog dana ljubio bih žene. Oči se oči, neko se ne, glavu se ti žete, da se još glavu rade. Oči se, oči neko se neće, oči neko se neće. Gdje se nam sipe? Bravo, bravo! Svaka čast, živjeli. A sada oni koji su u prednosti. Mile Kesa i muzikanti, cela ekipa na ovaj jadni žiri. A mi sa njima zajedno. Ajde, donesi tamo pa pitaj. A mi ćemo sad... Daj pas Sve sad da kaže. Sada će da kaže. A vi ste Imam jedno pitanje. pitaj. Hej, kelneru, šta ima za večeru? Ima su te razne godine. Evo ja ponovo. Karlovačko Šilera. Evo ja ponovo. Molim širi da uvesti ovo. Naše siromašne pike malo. Zvao se. Može. 3 metra. Od mršave svinje. Ali Banalju. Da se ljubiš ti za čoška, a to rako koška. Malo suknju podigni, a čarape skide dole, jedna plaća vole. 3 metra si, malo suknju podigni, podigni je gore mala, roka ti opala. Komšinice, ja i ti, a ćemo se voleti, teraj muža, ja ću ženu, majku li joj njenu. Komšinice, ja i ti, ja ćemo se voleti, teraj muža, ja ću ženu, majku li joj njenu. Kad je bio mali, svi ga milovali, kad je počeo da se kreće, sad ga niko neće. Kad je počeo da se kreće, sad ga niko neće. Možeš jedan kad? Može, kako ne može? Ajde ovako radi. Komšinice, ja i ti, nismo više deca, daj mi tvoju vevericu, ja ću tebi zeca. Komšinice, ja i ti, nismo više deca, daj mi tvoju vevericu. Ne znam kako kod zecova, kec, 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 pod suknicom zec, a ja imam kera što zecove tera. Kec, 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 pod suknicom zec, a ja imam kera što zecove tera. Širok Dunav, dubak vir, utopi se Radomir, utopi se Radomire, 3 mu noge vire. Širok Dunav, dubok vir, utopi se Radomir, utopi se Radomire, 3 mu noge vire. Majka plače, otac ljut, propade silni trud, a učili bili sine crni Radomire. Majka plače, otac ljut, ne propade silni trud, a učili bili sine crni Radomire. Rano dalje. Scenski nastup im je bio dobar, scenski nastup im je dobar. Iz prsa Ja sve što je lepo jela je.
ovi što su lepije. A možda dobijemo to sa kućalom? A kako da ne? Živica, ne samo što tera svinje da pevaju, nego i on zna da peva. Najbolji kasa u Banaru. Od Vršačke gore pa do Fruške gore, nekada je zemlju pregrijalo more, nekada je zemlju pregrijalo more. A sada je ovde Vojvodina, Vojvodino mila, sunce voma sjajna, sva su tvoja boja, vinezanija. Sva su tvoja boja, vinezanija. Pa kaže, a kada leti zastri, šenica zelena, ti si onda suvi, zlatom prekrivena. Ti si onda suvi, zlatom prekrivena. Još jedna lina i vanijena, kao što je naša Vojvodina. Kao što je naša Vojvodina. Sa Vršačke gore vidim se a sa Fruške gore Banatska ravnica, a sa Fruške gore Banatska ravnica. Hvala lepo divnom orkestru, komisiji i pozdravljamo sve goste, ja i moji sini. Neka žiri, hoće te pitam nešto, evo gledajte. Može, izvolite. Kaže da je žiri podmitljiv, a svi su osjetljivi na kobasicu. Prema tome, A ti ovo malo dao se izvinjavamo, to je kobasica domaća. Prema tome, nadamo se da ćemo imati uspeh. Što se tiče pitija. Evo pitije. To se kobasice tiče. A znaš ko bati? Bato! Znate kako? Bato, da vam kažem. Bato, da ne vidim Kako se brukaju mesare, kaže on. Falile se po Pančevu dame, falile se po Pančevu dame, da im živa nudio salame. Da radi sad. Jel, Bato? Hvala lepo. Bato! Lepa ruža sa Tamiša. Ukras našeg slava. Naša domaćica u mnogim noćima. Luna,
nikada se ne bi ženio. Pelovicu na vas, što rastu kraj Dunava, ima kao divni beli mlačava. Pelovicu na vas, što rastu kraj Dunava, ima kao beli mlačava. Dunave, Dunave, kraj tebe srce moje ostane. Dunave, plavi Dunave, kraj tebe mi srce ostane. Kraj tebe mi srce ostane. Bravo! Ajmo! Ono sam u najlepšem gradu, poslaću za uvek. Ljubiću moju, milicu mladu, najlepši dunavski cvet. A ja si stari moji drugari, završno pevati. Slikaju braći, ovi mladari, današnji svirani. Za moju mirnicu, najveću sredicu, za svoj ljubimca, a kako volim ja. Za moju mirnicu, najveću sredicu, a svoj ljubimca, a kako volim ja. Ravnicu veju, Vojvodinu celu, za voleo sam ja. Dunavski vali, meni su dali, najlepši ljubavni san. Dalasi stari, moji drugari, za naše pevati. Sviramo braši, moji bajtaši, za naše svirati. Za moju mirnicu, najveću sredicu, za svoj ljubimca, a kako volim ja. Za moju mirnicu, najveću sredicu, baš kako volim, baš kako želim, baš kako volim ja. Usput, i svim ostalima, dakle, dragi prijatelji, moje pihtije su proizvod višegodišnjih istraživanja i napora da utvrdim ulogu ovog jela i njegov uticaj na suštinu i formu prosječnog konzumenta. Naslov mog rada je Širok osmeh sa srebrnim zubom kao doprinos istorijskom pristupu savremenih shvatanja estetskog definisanja boema u tranzicionim procesima izgradnje demokratskog društva sa posebnim osvrtom na optimistički pogled, odnosno hipnotičku ulogu očiju na doživljaj subjekta. To si kume koristio za one knjige 7. kongres, socijalistička savjeza. Peti beše. Uzviše je otišao, vidimo se sledeće. Lično smatram da moj rad u duhu apstraktnog karikiranja forme dovoljno govori sam za sebe, pa predlažem da muzika otpeva odu žiriju. Ali, ako nekome nije jasno, ja mogu detaljno izložiti svoju ideju. Molim vas, ima li nekih pitanja u tom smislu? Ako nema, ja bih molio muziku da žiriju otpeva čuvenu odu žiriju.
Ajde. Bećarac. Prvo bećarac. Prijateljstvo slavi, tu se svino prijateljstvo slavi. Vata nam je predsjednik žirija, Vata nam je predsjednik žirija, uloga mu jako mnogo prija, uloga mu jako mnogo prija. Takmičari kao mala deca, takmičari kao mala deca, i daju mi to, a vata i keca. Daju mi to, a vata i keca. Bravo, kome! Slavnoga žirija, slavnoga žirija, i uzmu lovu, pa i lice sija, i uzme lovu, pa i lice sija. Al padaju na erotske teme, al padaju na erotske teme. Žiri će nam dugo mudrovati, žiri će nam dugo pudrovati, pobedit će ko najbolje plati, pobedit će ko najbolje plati. Da bi žiri sačuvao lice, da bi žiri sačuvao lice. Penjerašu, penjer namestiće, penjerašu, penjer namestiće. I da pomaže. Nije mu bilo lako, ali da nije podmetio komisiju, spremio dobru večeru i da mi nismo kakvi smo, takvi smo, prodali se da mu pomognemo, jer svi su popili, pojeli, bili smo na njegovoj strani, osvojio je titulu Pančevačkog bojevnika. Čuveni lovac na koze. Pa pravio si koze, od kozi piki ono, one mrtve koze kad smo slavili, da pričamo o tome, a? Ne pričamo o tome. Nastupa gospodin Dušan Berić i ekipa. I grupa građana, da, cijela građanska stranka. I grupa građana.
zavičaj. Šta se krije iza teme sačuvani zavičaj? Borimo se da sačuvamo svinje takozvane mangulice, pa smo iskoristili priliku da večeras sačuvamo deo našeg zavičaja, naše Vojvodine. Zato je ove pitije prezentiramo ovdje u naziv sačuvani zavičaj. Hvala. Žiri nije dobio ništa mnogo para, ja što ste crveni ovdje, evo zeleno, evo zeleno, evo zeleno. Pa nemoj da mi otimate iz džepa, kada njih evo. Ovi iz džepa vade. Stani malo, čuli ste za propozicije takmičenja. Ja imam sva prava da iskoristim propozicije i iskoristit ću ovo večer. Pošto mi moja Svetlana nije ovdje zbog bolesti, ja zahtevam od svih vas da mi pomognete ne bi li pobedio ovaj žiri. Molim vas da svi ustanete, da mi se pridružite da navalimo na njih. Bačo, ti si, Bačo, Zorice, dođite ovamo. Dođite, molim vas u pomoć. Pomozi, Bačo, ajde, Bačo, promozi, Bačo. Zagrevali. Kume, tu smo, bre. Čekaj, a gdje mi piktije? Pa ne piktije, a ne trguju, jel može bez piktija? Ne može. Sad ćemo da ukrademo jedne piktije. Bačo, drži ove poklone, molim, gdje je Zorica? Skupa! Puko žiri. Idemo. Ajde. Molim vas, svi, pomažite. Bravo ga nije. Od rame
ide vatromet. Pazi bato, brkove. Pazi puca. Sa ljubavlju od strane i radionice moj domoga, a gospodina Batu Hadića. Pa to su Merićeve pare. Ovo je utro Cvetić, Prvo je biti sretan, ovo niko ne idemo! Veraj! I ovo naše prođe, naše prođe, sve što se zbilo i ovo naše prođe, naše vreme doći će, ali i doći će. I posle svega ostaće pesma koju će pevati svi. I niko nikad sada ti neće da si od pesmi ti, samo si ti, jedina ti, moja ljubavi. I posle svega ostaće pesma koju će pevati svi. I niko nikad sada ti neće da si od pesmi ti, samo si ti, jedina ti, moja ljubavi. Zalud zamke zavere, zalud laže prevare, ne vrede su se kajanje, kad život je dan je. Nek tiho svira muzika, topli šapat tretanja, hoću da budem pijan sam od tvojih dodira. I posle svega ostaće pesma koju će pevati svi. I niko nikad sada ti neće da si u pesmi, samo si ti, jedina ti, moja ljubavi. Ovo, mislim, stvarno, evo, ja mislim, ja kao čovjek i komunista, pitije uopšte nije bitno, mislim, pitije su kao pakanče, nego uopšte pitije, to je samo meso, ali... Žuko, kaži,
Možete naša tražiti. Kaži. Jedno 5 sekundi. Hvala. Kaži, šta ti je to? Alkohol ne. A šta je hoće? Da vidimo da li imaš malo alkohola u krvi. A? Da li imaš malo alkohola u krvi? Ja ne pijem. Ne piješ? Ne pijem. Da proverimo, ajde. Ajde, doni čaše. Evo mi čaše. Ajde popije, pa da izmerimo, da vidimo da li ovo Pa nisam se spremio za alkotest, ti si normalno me čaše. Čekaj, šta vidiš, polažem alkotest pa padne. Čekaj se spremiti. Nećeš, ajde sad ćemo da vidimo šta Pa ti znaš da ja ne vozim ništa i ne mogu da me uvati nikad. To je prvi. Ovo je prvi put da provam u životu. Ajde, prvi put, 5 sekundi, ne prekidaj. 5 sekundi. Odakle povučem bre voće, probučim po stolama. Stari bana nestaje, ko jesenje ruže. A kad će sve nema pikiće za pijake, sve je ko u gradu, sve je ko u gradu. Nema černe konja nebela, lala vozi ladu, lala vozi ladu. Nema pikiće za pijake, sve je ko u gradu, sve je ko u gradu. Nema černe konja nebela, lala vozi ladu, lala vozi ladu. Krofne su se smanjile, pa i strugle smako, dudovi su nestali i kuske sokako. Nema laj vole moju sozu, debelu pa malu, debelu pa malu. Da je bolji bio pana stari, ne pitajte lalu, ne pitajte lalu. Nema laj vole moju sozu, debelu pa malu, debelu pa malu. Da je bolji bio pana stari, ne pitajte lalu, ne pitajte lalu. Kad ja umrem, sarante mi telo i čitajte mangupsko pelo. Čelo glave flašu mi stavite, preko groba pitije stavite. A i ženo moja i 4 mali, kad ja umrem, ko će da vas rani? Ja molim žiri da uvaži da je Pera prosvetni penzioner I prvi put, i prva prvi put sreća, na Pistijadi i da je njegova penzija ispod minimuma, da se to uvaži. A to što su mu pihtije mekane, mek ko bakin i dekin, to nije zbog njega i to nije zato što on ne ume da pravi pitije, nego zato što je ovdje zdravo toplo i pitije su se otopile, a to što je to trebalo da liči na svinjsku glavu, to uopšte on nije kriv što liči ni na šta sada. A su ukusne, vidjet ćete. Ja molim žiri da proba u malim količinama, jer život je masovna pojava i ne preporučuje se u velikim količinama. Ako preživi... Kada večer
svetlo i tama, nekad jutro, a nekad večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Kako može sa tim rukama, ko će vapčići tako lepo da svira? Dotaknu se linije života, dve sudbine kao jedna traju, ili se dirnu, ili se ne dodirnu, ali jedna za drugu dobro znaju. Ili se dirnu, ili se ne dodirnu, ali jedna za drugu dobro znaju. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, a ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi.